Čekaj, ajde. Koko Chanel. Nevena, kako ste još cigarama do ujutro? Do ujutro? Sada pa dala, verujte. Ti? Ti, Alex? Pa uzela odne majke. Ni ti nemaš? Malo, imam dvije kutije do kraja nedelje. Ali bi mogla do ujutro da mi daš, ja svakog jutra dobijem i on. Šta da ti dam? Koliko da? Sedam. Vrat. A što? A moj? Što se smiješ? Kako smo isti na trenutku? Da. I kao da ljudi 10 drogo, a pet je malo, pa kao... Sedam. Sedam, da. Sad ti dvije. Dobro. Mene zanima pet. Taj. Mene zanima taj broj, kako ti se misliš u trenutku. Nemoj ovo, stvarno nemoj. Ma vratit ću utro ženama. Znam, nemoj da im uzmeš. Uzmi, evo ti imaš 4 cigare do ujutru. Koliko im do ujutru? 2, 4, 6. Dosta. Ćuti. 4 ujutru, mogu joj 5, mogu riba, pola 6. Prošli put je tražila 10. Od milice. Sad 7. Kako ne znaš misli u trenutku koji je njoj treba, tačno? Ali sam bilo, da je u penač. A to ti je malo kao da 7. Sjetila sam se pesmice koju sam pevala u prvom ili u drugom razredu. Red, red, yellow, pink and blue. I tako, da, i tako mi se vraća memorija, nešto što sam skroz zaboravila, i onda reči engleskog jezika. Ja sam zaboravila kokoška, šta radi, razumeš? Zaboravila sam krava sa kim je u vezi. No, mislim da se, da, i onda, razumeš, Sinić mi je najnad pričao, Preksinić, kada je bila? Preksinić. Onda, šta dobiju krava i bik? Šta? Svinju. Čekaj, krava i bik. Dalila, šta dobiju krava i bik? Ovdje kaže, čekaj, sve ti vidjela. Krava i bik... Kaže, Venera dobiju svinju. Ajmo još jedno. Krava i bik. Ovcu! Ne, bro. Ajde, ne, ovo. Ne mogu da se... Ne, jare i koza dobiju ovcu. Ja, majke. Jare i koza, sigurno. Kad? Kako? Jare i koza dobiju ovčicu. A ne mogu dobiti ovčicu. Šta je ovčica onda? Ne razumijem. Jagnje. Ovce i jare dobijaju kozu. Nije. Ova je ovca dobiju... Jare. Jagnje. A jare? A jare i koza dobiju šta? Jare i koza. Jarac i koza. Jarac i koza. Jare sve. Šta dobiju? Jarac i koza. Sama ti reč kaže. Dagnje. Jagnje. Jagnje. A kako jagnje ako ovan i ovca dobiju jagnje? Kako mogu i... Jarac i koza. Ne, šta dobiju? Ovd. A samo ti ime kaže, jebote. Jarac i koza. Malog jarića ili malu kozicu. Da li se tako muško žensko? Jare. A svinja i vepar šta dobije? Svinja i vepar, rekla bi ti sad šta dobio, ali uvredit će se neko. Baš si mi postavila pravo pitanje. Šta da? A tele je čije dete? Pa sad, malo prije si pitanje. Rekla da je svinja njihovo dete. Viki krava. Viki krava? Dobio tele. Ali vidiš kako se ona zamisla. Viki krava. Kaže malo pre, još ne mogu da se... A pila je dobija kokoška. Kako? Ko bude sa kokoškom? Pa dobiju pile. Petao. Ja kad sam bila mala, zvala sam ga kukao. Kukao. Sam mi sa kokoška pa kukao. A šta bi se dogodilo pas i mačka daleko bilo da... Pa, pa što? A kako samo mi objasni da li je ovo, to mi nije jasno. Imaš ti kučke koje idu ulicom, one glube kučke, znaš, i koje svako jaši dobiju uličara, jel' tako? Da. A zamisli kučak i Rottweiler kad bi se spojili, šta bi dobili? O, neki mišan. Ne bi bio čisto krmini vučijak, to spajaju. Ali mačka i pas se ne dešavaju. A kako spajaju, na primjer, vučijak i Rottweiler? Pa lijepo, zato što su to psi. I može. Ne spajaju dva mužijaka, nego mužijaka. A može. A može. I kako to izgleda? Šta to gori, što niste istresli? Je li lična vučijaka ili na Rottweilera? A bude pomješano. Fuj, a? Pa nije fuj, bo budu lijepi psi, samo pomješani. Nije to ništa nenormalno. A Teddy, ako je rodio?
koga je rodila, pa mama ga rodila. Kupila sam ga malo. A šta je Teddy? Pas? Pas. Od koga je on nastao? Mama i tate. Da, a ko su mu mama i tata? Pa kako je treba da budu životinjice da bi nastao Teddy? Pa pomeranci. Ne mogu biti mješanci. Ja sa Teddy-a mogu da parim sa nekim koji njegove vrste uzrasta. A to bi jednovatno... A koliko žive? 20. Samo? A koliko ga čuvaš? 3, 4? 5 je napunio. 5 će napuniti 6. 6. 5? 5 dobro. Ja odakle da bolje ga pokloni nekom. Nećeš moći da podneseš. Hoćeš popiti? Ajde popi, ne mogu. Znaš da ja ne mogu puno toga. Ne znam, neće da nišla o to. Da ne znaš uopšte. Dobro, oni žive 3-4 godine. 12. 12. Imaš one što žive po 20 godina. Pomeranci? Ne, drugi psi. 18. A što im je toliko... Kratek. Zato što imaju uske te dušnike, znaš, i mali su, malo im srce, malo sve. I onda ne mogu oni dugo, brzo se i zadiše. Joj. A i njih su isto ukrštavali da bi nastalo tako slatki psi. I njih, a? Hvala. I koliko si ga platila? O, puno. Oni imaju do 3000 eura. I kako ga čuvaš ovako kao... Kao bebicu. Ozbiljno? I ne raste? Ne, bude mali. Uvek mali. Uopšte se ne goji, ne raste. Znači, kokoške peto, jare, koza i ovce, ili tako? Dobiju jare. Ne, koza i jarac, jare. A ovca? Ovan i ovca, jagnje. A tele? Krava i bik. To si se zbunila? Zabravila skroz. A mačak i mačka? Mačajem se. Mačiće, da. Mačiće, da. A vo? Ti je bik. To je isto. Voj bik je isto. Ista životinja. A medveda ko ređa? Medvedu. Kako? Pa muški medvedi, ženski medvedi i mala mečkica. A mečka je od medveda? Mečkica. Mečka. Mede male. A što to tada kad sam ljuti na meni ovako, kad si srbira kaže da ličem na mečku? Što sam debele, jel su mečke debele? Da. Kolike su? A? Kolike su? Velike, znaš kolike je medve, ogromno. A mečka? Isto. A šta to znači igra mečka? Znaš koliko te voli? Koga? Da tebe. A šta znači igra mečka? Pa znaš, na ono... Igra bela mečka, šta znači to? Pa znaš kad smo vozili po vašarima pre one medvede, ono da igraju. Lažeš. Igraju. Pa da. Siniša tebe najviše voli. A zmiju ko radi? Ona se izleže iz jajeta. Iz čega? Kakvog jajeta? Pa jaja. Zmija. Iz kokošijeg jajeta? Ne, bre. Nego? Zmija ima jaja. Kako ima jaja? Kao ribe što imaju ono ikre, tako vrste jaja. Molim? Kao ribe što imaju ikru, ona mala jaja, znaš? Ne znam. Za male ribice što se rađaju. Ne. Isto tako i zmija. A zmija je li ima seks sa nekim? Ne. Nema? A tigr ili ima seks? Ima. A majmun? Isto.
kako se kaže, oni nemaju seks, nego šta imaju? Životinje nemaju seks, ljudi imaju seks. Pares. Pares?